Ludnica u studiju, nastavljamo dalje. Ajmo da čujemo šta vas zemisto Račiću, Ivani Keneški. Ja sam sad ne reklamam, pretpostavljam da si ispratio tu situaciju. Ne gledaj me! To možda nešto najčešće što sam u životu čuo, njih dvoje su imali jedno dva puta intimne odnose. I sada je da budem najpristojniji, da ne pisam ovde pred gledalcima, nije prošlo 12, ali on kaže da nije završio posle intimnih odnosa tamo gde je završio, a ona kaže da je on završio, on kaže da je ona uzela to što se posle tih odnosa... Dobro, ubacila je njegov u sebe rukama. E sad, kako je to moguće? I ona je među vremenu sumnjala da je trudna i tako dalje. Kako vi to komentarišete? Je sumnjala ili sumnji dalje? Ja mislim da sumnji dalje. Bože, sačuvaj. Mislim, evo, opet, meni tu se izmišljena priča, maj. Šta je uzela kao? Uzela semenike, ajde da budemo najkorektniji. Kako je uzela? Uzela semenike rukama i stavila dole. E, sad, gde god je završio, svakako ima kondilove. To je dobio od nje sigurno. E, sad, šta je ona dobila od njega, to ne znam. Čekaj, Šmizla, ti nešto znaš što mi ne znamo. Ne znam. Njen izabrani ginekolog kao Šmizla Šmiki. Je li bar pred kraja lečenja ili šta se tu dešava? Kako je tu situacija? Ja sam beogradsko dete. Ja kažu uličarka. Meni je uličarka komplement. Ja sam odrasla na ulici i sve znam. Tako da, kao što i o meni sve znaju, i ono što ne znaju, oni jadni znaju, ali nema veze, ja ih samo puštam. Kako bi rekla ova Miljana? Silaju karavani po prelaze. Da. Tako da, sve ih ovako držim. I onda, to neke stvari ne mogu da se sakriju. Ja sam ipak malo starija i od njih. Tako da, znaš, i ti ljudi koji tu možda ne trebaju nešto da kažu, oni kažu i imaš informacije u rukama. Mislim, Beograd je jedno veliko selo gde se sve zna i prosto slučajno se izletelo da, eto, ta fina i poštena malo ima. A vidi se da nije fina i poštena. Dok je obučena, nisam završila rečenicu. A retko kad je obučena. Mene zanima kako je to uzela i ubacala. Mene zanima kad su stigli. Stani, to znači hipotetički bi onda mogao i uroš sad to isto da ima. Čekaj, mi sad tebi postavljamo pitanja. Kad i kako su oni imali odnose? Imali su odnose u krevetu. Tu su dva, tri puta se dohvatili. Pa evo, prošle ili pretprošle nedelje. Jako im brzo lete dani, ali otprilike prošle, pretprošle nedelje su imali odnose. Oni su jedan dan bili u vezi. Dva. Malo su to radili bez veze. Dva ili tri dana, tako je otprilike. Ja moram, molim te, evo, danas se čula. Čekaj me, mene zanima kako je ubacila rukama. To sam prvi put čula, to je fenomen. To je bilo ispod pokrivača, kako da znam. Dobro. Ne znam. A de, nije sigurno završio? Pa mislim, jesu, oni su stoke. Možda i tu po posteljini. Ajde, to je priča. A šta kao, nije upila posteljina, one gura. Ja nikome ništa ne verujem tu. Ne mogu ovaj život. Ne, nikome ništa ne verujem tu. To su sve fore i fazone, skrene pažnje na sebe. Sad je ona kao trudna, ona je gledala to, ona je klinka. I dobila je facijalis, nije znala da ima facijalis. I si skrivila od loše robe, sine. I sad jednom je ispravljena. Kako se facijalis leči za jedan dan? Prljavo. Skrenula je pažu. Meni deluje. Pa interesantna je priča sa njoj. Ne, nego je lupala na kapiju. Eto vidi šta je interesantno. Ne, nego je lupala na kapiju, tamo lomila sve i onda... Ja ne kažem da je to dobro i loše. Kreten je jedan interesantan, jedno 19 godine ima, idi bre dete, bre idi u školu neko, idi završi neki fakultet, idi radi nešto pamet. Ja nisam školovala. Nema veze, ja sam školovala, pa opet nema veze. Ali slušaj, mislim, na što liči to, kakav idiot jedan, mali, totalni idiot. Znači, šta mi da se kaže, tu koja uzima, kao rukama što je uzima, nekog degenerika iz odakle Pančeva, ona kreta neke. Slika i prilika, izvini, Nevena, slika i prilika mora da uzme alimentaciju. Sve poliranti, sve gledajte, više realiti nije. Ako bude bila kondra će zadržati dete da bi mogla Račić da naplati alimentaciju. Ua, on je pun kao brod, šta? Izvada je pun kao brod, vidi čim naplaća alimentaciju. Ima rovera, ona je čula da ima rovera da je Jelenu opalio roveru i to ti to. Jeste, od koga je uzor renta kar. Prodavat će, ne znam, gumu, retrovizor, brisač. Kad smo kod te priče, ali verujete da se to dogode između Jelene i Račića u autu? A ona će, ne. Ne, to nisam vidjela. Jer je Jelena odmah to demantovala, kaže ni istina. Ne, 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 daj Bože. Ne, Bože. Nevena, Jelena imala seks sa njim i sa Ivanom. S njim je imala pre nego s Ivanom. Jao. Da, nema. Oni nisu imali seks. Jao, pa to mu je bivša riba. Ona se nada da nisu imali seks. I sad ona navija da to nije bilo. Jedno to su se neke stare emocije. To uradio. Ne, srećnice, pa ti se nadaš da nisu. Razočarat ću te jesu.